Ne bih se ni u jednoj rečenici složio sa prethodnim govornikom. Prvo, ovo nije ekonomsko pitanje, ovo je pravno pitanje. I mi to moramo da rešimo na pravni način. Sve ovo što ste vi rekli bi bilo možda i smisleno da ne postoje brojne sudske odluke. Nedavno je sud Grčke u kolektivnoj tužbi, a ovde se ne dozvoljava kolektivna tužba. 77.000 ljudi je tužilo u Grčkoj i dobilo, upravo pozivajući se od strane grčkog suda, na načelo pravičnosti i savesnosti. Isto je se desilo u Sloveniji, isto se desilo u Poljskoj, isto se desilo i od strane Evropskog suda. I na kraju, sve ovo što mi radimo, ti ljudi će moći da se zale nadležnim evropskim instancama i na Evropskom sudu će nas dobiti. Samo što tad neće plaćati banke, plaćaćemo mi svi iz budžeta. Plaćaće Republika Srbija iz budžeta, odnosno svi građani iz budžeta. Tako da je ovo pravno pitanje, nije ekonomsko pitanje. A u pravnim institutima imate brojne institute koji garantuju zaštitu ljudi. Pa ovde ste i vi, vaši poslanici, kritikovali tu 2006. 7. 8. Mlađana Dinkića, Milana Parivodića i ostale, Jelašića i ostale, koji su građane bukvalno izmanipulisali i preporučivali im da uzimaju te kredite. I u tome su saučesnici bili i te poslovne banke. Nije ovo sad, pazite, tu je ozbiljno prekomerno oštećenje. Tu banke nikako nisu na gubitku. I ni jedna država nije imala posljedice pošto je to rešila. Ni jedna država. Apsolutno to nije tačno što ste rekli. Tako da ovde mogu da budu samo plusevi i benefiti. Plusevi i benefiti za Republiku Srbiju i za njene građane, koji su se spasli sigurne smrti i propasti i omče koje im visi nad vratom. Ljudi, ajde da shvatimo o čemu mi ovde govorimo. Banke su debelo već zaradile na tim kreditima. Nisu imale nikakav trošak na tim kreditima. Nikada nisu se zadužile u švajcarskim francima. Pominjete Libor i Euribor, pa jesam li pre dva dana ovde pokazao Evropska komisija i sud u Londonu. 2015-16. kaznile su grupu banaka zato što su napravili nelegalni kartel kojim su nameštale Euribor i Libor. Ukupno 11,5 milijardi, samo u tim odlukama postupci traju još uvek protiv banaka i odgovornih lica u bancima. Ovo su samo oni koji su se nagodili. A Euribor i Libor ugrađeni kod nas u sve kredite. Ako su nameštali i pravili veštački Euribor i Libor na nivou Evrope, a mi to ugrađujemo ovde kod nas u kredite, pa znači i kod nas je to nepravično i namešteno. Hoćemo li više da primenjujemo zakon? Ovde je samo posljedica, ali primenjujemo zakon i pravna pravila ili se pod interesom zato što je neko moćan, ima finansijski kapital, a to su banke, zakoni tumače u skladu sa njihovim potrebama. Pa nek umru građani. To je sva suština i to je sva posljedica. Ljudi, samo primena zakona.